Ja mislim da, da kod nas ovde u Srbiji, pogotovo te ekipe koje jure plasman u viši rang, da kažem iz te druge lige i, i, to, mislim da, da nema, nema puno prostora za te mlade igrače se razvijaju. Mislim da većina klubova i većina trejera nema, nema vremena da, da, da se posveti tim mladim igračima, jer jednostavno gledaju samo a, trenutni plasman primarni cilj koji im je, a to je da, da kažem da ostvare taj plasman u viši rang i mislim da većina igrača ne bi ni, ni dobilo šansu da nema tog pravila bonusa. To pravilo, neki, neki su za to, neki nisu, ja sad ne bi da sudim ovo što se toga tiče, mislim da ako je igrač ima kvalitet da on treba da igra neosporno na, na njegove godine, znači da ako zaslužuje da igra, da treba da igra u nekoj ekipi, neosporno da li ima 15, 20, 20, 30 godina koliko god, znači da treba yes. da se nađe u timu.